Nakon tika taka, tika taka vreme, tako kaže da moramo da nastavimo našu emisiju i da na jedan lep način privedemo današnji dan kraju, naravno, naše današnje druženje. Vi to možete posle nastaviti uz našu televiziju, celodnevna akcija je tu, naše kolege su tu spremili svašta nešto za vas. Elem, mnogi spominjaju, danas mi koleginica rekla, kaže, nešto si lepo uklopio boje, molim, vidi ovo, gledaj ovo kako ide, košulja uz ove mokasine, i kaže, nije ti to loše, sve si bolji i bolji. Da ne kažem da sam sav in. Zato će nama danas lepo gostima da gostuju ljudi koji su pripremili nešto što nas čeka ove nedelje, tačnije u četvrtak. Jedan lep događaj, pitanje je Fashion Night. Pričat ćemo o muzici, pričat ćemo o modi. Šta je to najbitnije da bili srećni i veseli na tim tako nekim događajima. Šta je to dobro da obučemo i šta je to dobro da slušamo u isto vreme. Sa nama ovog jutra Slavko Pjetović, Aleksandar Dronjak. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Bolje nas našli, da li ste dobro? Odlično smo, kako ste vi? Evo, trema nas je uvatila neka. Jako velika. Moram kažem, krka neka od ove najave i ovog događaja koji sledi u četvrtak. Prvo, pre svega da predstavimo našim gledalcima. Ti si maneken, tako? Yes. Model, možemo reći. Slavko, isto maneken. Isto maneken, model, je li tako? Tako je. Usput nešto pustiš, neku muziku. Ponekad. Odlično. Odakle ideja, evo, kako ste se našli? Prošli put sam spomenuo i rekao sam After Life, sad je After Five, 100%. Dobro. Tako je, da znaš. Reci mi, kako ste došli na ideju da se organizuje? Pa ovako, taj Fashion Night u stvari u sklopu eventa na koji sam te zvao i nisi došao. To je social... Ništa čudno za njega. Social club. Dobro, to sam već navikao. To je što sam bio u obavezama, znaš sam. Da. Tako da, to nam je sad kao, ajde da kažemo, specijalno izdanje eventa, gde smo odlučili da uradimo nešto malo drugačije, pošto svaki put nešto radimo drugačije. Na prvom eventu smo imali, ne znam, kvartet nam je svirao, na drugom eventu smo imali slikarku koja je uživo slikala, tu sliku smo stavili sa, to je sad će biti od nedelje na humanitarnoj aukciji za decu iz dečijeg sela. I sad za ovaj treći event, ne znam, jednostavno eto tako došla ideja. Ja sam pitao saradnike moje iz Kalema, oni su odmah rekli naravno da može. Pozvao sam Natašu Bodirožić, koja je vlasnica inače brenda. Pitao sam nju da li možemo da sednemo, da se vidimo. Ona se žena naravno oduševila. I jako, jako brzo smo se dogovorili. Sjajno, lepo i korisno. Da. Pa dobro, i treba tako nešto da se začini, u smislu da bude nešto drugačije, da ne bude baš sve sad isto, jel da? Je li to neka želja? Pa jest, da se nešto novo, nešto možda što se dešava, ajde kažemo preko, da to počne da se dešava i kod nas. Da ubacujemo neke nove stvari, da to ne bude samo izlazak, da to ne bude samo hrana, da to ne bude samo piće, nego tu bude spojeno i muzika, i umetnost, i svašta još nešto. Odlično. I sigurno će biti lepo i naravno mi ćemo to sve i da prikažemo vama sledeće nedelje, naravno, kako je to bilo zapravo, zato što ću biti ovog četvrtka. Ćutimo, koleginice, sad. Čekaj, dođu četvrtak. Da, to šutku, nemoj da mi uredi. Biće kao, ej, ne mogu. Nemoj meni, ćutimo, koleginice. Čekaj, da nešto je kar Evija Viktorinih Anđela. Tačno. Tako je, da, i ovako, kako je, ne znam da li ste nekad bili u Kalemu, ali kad uđeš u Kalemu, ovako u sredini je šank i oko celog šanka će biti crveni tepih i modeli će prolaziti kroz ceo lokal. Dakle, bit će malo interaktivno, da. Sjajno, možemo da mašom, bacimo kosmo. Tako da biš prilike da svaki gost vidi svaki model koji će proći za vreme revije. Tako, ima i neka mala koreografijica. Džuskanje? Šankera ili? Ne, koreografija modela. Aha, nije samo izglas, tako je. Prošli smo koreografiju, imamo par opcija, to ćemo na probi tamo ni preći, videti šta nam se najbolje uklapa uz restoran, pošto nije klasična revija. Opet, bit će teško izvesti sve da svako ima pristup i da ima pogled ka svakom modelu. Zbog samog izgleda lokala, ali sve je izvodljivo, smislili smo par opcija pa ćemo vidjeti šta će biti najbolje. Biće jako malo interaktivno. Odlično. Mi ćemo da idemo u krug, možemo da idemo u krug. Ićemo ti, ja. Ima da idemo da obilaze. On će u krug zbog šanka, ovako. U krug, u šanku. U šanku, mi ćemo biti u šanku. Eto ideje, odlično, sviđa mi se. Imam ideju ja. Da u šanku, dok devojke idu kod tog crvenog tepiha, u šanku da neki barmer nešto izvodi, ne znam, neki plamen, nešto. To možemo ubaciti, nije loše. Da.
Nije loš. Inače, naplaći ideje, ovo ne znam šta je, znaš, ovo je... Ima ideje, neće ni doći. Ja nisam tu. Nije ja tu, nije tu. Onda, okay, da, njoj je sad kao opravdano, meni nije za prošli put bilo, a njoj jeste. Ona nema veze, ne ljudi. Neće biti u Beogradu. Ajde da se malo posvetimo onda i modi, pa ćemo se vratiti na muziku. Kad si počela se baviš modom? Ja sam krenula 2019. kad sam krenula da studiram i onda sam ušla u ceo taj svet i to je nešto što sam lično zavolila i gde želim i dalje da ostanem u tome. Kao manekenka i kao dizajner, samo što ajde, studije mi nisu toliko omogućavale da se posvetim, ali sad je došlo i vreme na to. Tako da ovo je idealna prilika da vidim i drugu stranu, da nije samo u šetnji, već i u celoj organizaciji, što tu smo se Nataša Bodiroš, čiji je brand i ja, odlično uklopile, jer sam ja u glavi sve to već nekako prolazila sama, pošto mi je cilj bio da ostanem u tom svetu. Tako da, i odlična je dizajnerka, jedna od boljih s kojima sam sarađivala, pre svega, jer je puna i podrške, i ceo njen brand odiše time da je stilizovan za žene koje su jake, da ih ohrabri, da im da posebnu lepotu, da mogu celu tu odeću da stilizuju na svoj način i da se osjećaju svoje i najbolje što mogu u svojoj koži. Koliko je teško biti model? Postoje, mi sad ovde jedemo šta stignemo, u stvari, evo, imali smo... Kako ko? Dobro, kako ko, evo ja ću reći za sebe, jedem šta stignem, a trudim se kao nešto da držim neku liniju. A dobro, vitak si. A vitak je. Vitak si. U članku vitak. Onda nešto prikrivaš koji ja. Da. Sve široko nosim, znaš. Ja kažem ja malo preko gojosti, kaže ona. Pa reku stomak. Ja moram ja da spršam. Kaže nisi, jer kažem pa samo se vešto uvlačen stomak. To. Već naviku. Zato je šira košelj da snimim. Imam refleks već da uvlačen stomak. To ti kažem, lagano, široko i naš... I naučio sam da ne dišem previše, ne treba im previše vazduha. Ne, ja čim vidim žensku osobu, odmah ovako sam. Naš krgi. Ono, kad prođe, ono sto se ono... Uvuci stomak i ne diši dok se ne završi. To. Kao ne dišem zato što sam te video. Imam sve odgovore. Stala mi je da kada sam te prvi pogledala. To, nije do uvlačenja stomaka. Da se vratimo na pitanje. Jel potrebno sad nešto baš rigoran za danas? Moraju modeli biti onako ono... Potrebno je, mislim, potrebna je određena ishrana i trening sad. Ja nisam nikad bila jedna od tih, znam da volim da jedem, tako da nisam se, može da se skonim, ja sam imala sreće jer moj metabolizam je takav. Ali sad je već vreme da ono pripazi i na liniju, i na trening, i na ishranu. Ne postoji ta priprema za reviju, kažeš, imam reviju, recimo, 16. moram da se posveti malo više ili je to ono standard? Pa nije standard, mislim to je nešto što mora da se pazi svakako. Jel da? Da se u toku cele godine, odnosno... Pa da, ja nisam ni za to da se sad model izgladnjuje, da bi on sad određene mere imao. Mislim, postoje mere koje ti ne možeš promeniti. Devojka neka koja ima šire kukove, njoj su takve kosti. Ona ne može i ne treba sad ili da vadi rebra ili nešto. Su čiste nebuloze, ali takav je svet uvek bio. Da, pa gledam evo sad razne modele, razlikuju se. Danas ono ima... Sad dolazi do promjena, ali je trebalo jako puno godina doći do te promjene, da mi dobijemo i plus size modele, da svaka žena može da vidi da može i ona to da iznese u svojoj veličini, opet, naravno, nije sve za svakoga. Ali bitno je da i žene koje su krupnije, da mogu da vide da su na isti način lepe kao i mršave žene. Ne, to sigurno, ja sad, samo eto, to malo, mnogi kažu, pričao se o tome na društvenim mrežama, vezano za plus size modele, da ne mogu da budu top modeli, da mogu da budu modeli da predstave taj neki brand ili to nešto da se nosi na jako lep način, da može jako lepo da izgleda, a da kažu da se onda ti top modeli koji vode računa o sebi, koji se trude da budu uvek fit i tako dalje, da se onda njihova vrednost spušta jer zapravo ne daju sve od sebe da budu to što jesu, a ona kaže, a ona jede šta stigne i kao sad je. To smatram da je greška. Mogu i plus size modeli, mogu da budu vrhunski modeli. Jer nije to kako ti izgledaš stvari, šta ti radiš ispred kamere, šta radiš na pisti, kako se ti ponašaš, da li je tebi legla odeće, da li ti možeš da se prilagodiš svakom tipu odeće, svakom tipu frizure, šminke, jer ne može sve da uradi svako. Neko može da se prilagodi tome, neko ne može. Zavisi ko je kakav model. Misliš kako iznese?
Da, ako si dovoljno dobar model, ti ćeš izneti i elegantno i opušteno i ti možeš svaki stil mogući izneti, ako si dovoljno dobar model. To ne zavisi od tvoje veličine. E sad, pretpostavljam da se i modeling uči, ali tako, to je ozbiljna škola, nije to sad idem, što da kažem, idem da se prošetam, jel da? Pa neko to krene od malih nogu, ali tako, pa kasnije se to nadograde. Koliko je teško na onim štiklama, vidio sam dosta onih videa gde krene da se igra, da se leluja. Jeste, pa to je problem, mislim, koliko puta smo imali doživjeli da smo podeli u štiklama koje su nam broj manje ili broj veće, sve što ti moraš da istrpiš. Ili neka ogromna platforma. Da bude kao model na visokom nivou. Kako možeš nogu da uguraš u malu? Ne znam. Nekako. Ne znam kako, jedva sam uspala, ali izdržiš. To je moment gde moraš da izdržiš to dok se ne prošetaš. I dešava se stvarno, mislim sad, to je pretpostavljam, aj sad nama u glavi. Bio sam sad na snimanju pa su mi dali... Ne leži noga kako treba u cipeli, ja ali moraš da se potrudiš da izneseš najbolje što znaš. Kao uvek osmeh. Ono, kec osmeh, jel da? A ono, kec. Suzica ovako. Ja, plačem od sreće, to je jako lepa regija. Da, ono, onaj besan pogled, svi misle da si ono, to je besno ono hodanje manekensko, u stvari više što treba na noge. Malo stvari, stvari. Ja, ima što si mahom na nekim kemenim rogođenja, nikad mi nije bilo jasno, sad mi je jasno zvučajno. To, ili steže korset ili bode nešto. Kako ide ono pesma, ono besno, kako ide, nešto hodaš, nešto ono... Nadakavno hodanje gazim, limek je Red Bulla, ja fancy, a ti nula. Eto, odakle taj tekst, kao nastao. Dobro, da se postoji malo i muzici, naravno. Da ne bude kao Slavko naš fazon, dobro, ajde, bit ću model danas. Nema veze da ja sam model danas. To je to. Čekaj, da se malo još... Ti i ja ćemo biti oversize. Da se malo još uvučemo. Super, super size. E, a mogu ti reći, izvinu si se obukao? To me mama obukla. Jel da? Da. Eto, finski. Šalim se, hvala. Ja sam mislila Aleksandra. Nije. Aleksandra je samo suflirala. Pitao sam pa da bučem. Jeste se pred emisija bilo šta ćemo donositi? Naravno. Da, svaki put. Trebali smo crveno da dođemo. Ma dobro, da duže to je nama svaki izlazak. Gde god odemo, uvek je bilo šta ćemo obući. Slično. Budete meči. Da. Sandra ima neke atraktivne uvek stylinge za izlazak. Da, uvek je nešto drugačije. Šeširi, e, nosio sam... Mene stoji šešir. Nosio sam pre neki dan šešir, ne pre neki dan, za 1. maj Uskrs, ono, to je bilo, tako. Teo sam da budem, ono, šeširđija, ona varijanta roštilj, majstor, našo. A bio si ribar. I rečeno mi je da odmah skinem, da ne prekidem. Kakav slameni? Oni slameni, da glasira. Ali ne možda zamisliš, taj... Ima slika neka. Ne, veruješ. Još jednako s ovom bradom i naočar i kosa, veruj mi, znači, kao da je... Kao da je izašao iz neke džungulice. Ne može čovjek ni fashion da bude u emisiji. Šta sam htio još? Za muzikicu, šta nas čeka u četvrtak veče? Muzikica standardna za naš event, to je neki, ajde da kažemo, pop, disco, house, vokali, tako. Naravno, taj moment kad bude bila revija, tu će biti malo energičnije i onda posle toga nastavljamo jedno sat vremena neki, ajde kažemo, mali kao after party. Privodimo kraj. Kad počinje sve, od 8 sati? Počinje, da. Počinje u 8, a revija kreće u 9:30. Pola 10? Da. I koliko će revija da traje? Pa nekih 30 minuta, tako sam. Malo manje. A ima 18 modela. 18 modela? Da. Sve ukupno ima 18 modela. Ono što je novina kod Kristonati brenda je što su se pojavile i muške majice. Tako da više nije samo brend za žene, već i za muškarce. To će se vidjeti sve na reviji. Znači, bit će im, pretpostavljam, a koliko modela? Eto, 18 modela ili 18 osoba? 18 modela. 18 modela, 18 osoba će šetati. 15 devojaka i 3 muškarca, tako? Imamo neke rezerve, sad vidjet ćemo da li će biti više modela izneto ili ne. To je pripremljeno sve za svaki slučaj. 18 plus. 18 plus. Ti i ja smo rezerve, kao. Bićemo rezerve. Mi smo rezerve. Hoćeš ti biti maneken? Ne. Zašto? Ne, ja puštam muziku. Ja neću da se mešam. Kako je sada sama priprema za modnu reviju? I koliko dugo traje priprema? Hoćeš ti? Haotično. Ovo je jako stresno. Kako slobe! Ja svaki drugi treći sam kaže, ne zanima me ništa. Da. Znači, vi se žene, vi izbiju sebe. Ja, vi imamo problem, kao, rešite ga, ja krenem s njim da pričamo, kao, dobro, rešite. Ne mogu i taj stres. Dobro. Da mi se sad nazavljaju i kaže, me i ne radi nešto oko muzike. Jao, jao.
A dobro, rekla bi ti, ne zanima me snađi se. Pa eto. Šta je to toliko stresno? Da, šta je to što je problem? Ima jako puno detalja koji treba da se reše. Pogotovo ako kreacija nije napravljena skroz, ako je neko nešto izradi, a uvek dođe u trenutku fittinga, uvek dođe neka ideja dizajnerke ili nekom. Mislim, ja znam i sebe kao umetnik, uvek ti ideja dođe u momentu i kad ne treba kad ne da dođe. Treba. Fix ideja, kažu se. Ima neki određeni fix ideja. Tako da uvek ima nekih tih izmena i što se tiče odeće. Šta će izaći, kako će izaći, da li će model izneti taj komad, da li će izneti drugi, u kom će bolje izgledati. Tu je opet i šminka i frizura, odlučiti se za sve, pripremiti sve te detalje, sve te sitnice. Na jako puno stvari tu mora da se pazi da bi dobili konačan izgled koji želimo. Koliko ljudi učestvuje u celoj organizaciji? U celoj organizaciji? Pa, ko jedno 10-15 strana. Nataša, vlasnica brenda, Sandra, Suzana koji će isto nositi reviju koju pozdravljam ovom prilikom. Ćao za Suzu. Ja, ceo marketing, Kalema, tako da plus menadžer restorana, plus osoblje. Pošto će restoran kad bude bila revija morat će se zatvori, svi će konobari morati da odu sa flora itd. itd. Tako da dosta je komplikovano. Mislim, misli kao nije, ali uprilično je komplikovano. Kao lagano ćemo, ima tu šank, ono će u krug, ništa strašno. Sve mi to znamo, sve smo mi to radili. Ali nema veze, što veći izazov, to bolje, bar ja tako to gledam. Je li ovo prvi put da ovako nešto organizujemo? Reviju, pa da organizujemo, da, ja sam u Dubaju sam bio deo. Imali smo, četvrtkom smo imali tamo lokalu gde sam radio, imali smo modne revije. Ali nisu bile ovoliko kompleksne. To su bili par izlazaka i to je to. Nešto čisto se malo prošetati. Da, ja sam kao, imam ja iskustvo u tome, kao super, mislim, ovo je skoro sa druga priča. Ali dobro, super smo se snašli. Pa dobro, još dva dana, verujem da je do danas većina stvari oko nije se odrađena. Pa sve gotovo. Sve sređeno što se tiče cele kolekcije, što se tiče Natašinog brenda, sve je to sad upakovano od modela, sutra treba samo da prebacimo tu kalem i sve matne je gotovo. Jel, evo sad razmišljam se, tu ide naravno šminka, ide frizura, ono što si pomenula. Svaka haljina ili svaki model treba da bude vezan, mislim da kao, da šminka prati i haljinu. Da šminka i frizura prati haljinu, tako je. Pa da, ali ne mogu previše da se razlikuju, jer sve je to jedna celina. Jer taj model će donosi više stvari, jel tako, ili će samo jednu stvar? Pa, plan je samo jednu. Tu smo, odjednom. Ali nije sigurno, ništa više nije sigurno. Odjednom će nositi dve. Odjednom. Ovo možete nositi kao istom danu, znaš. Plan je da svaki model nosi jedno, jer je lakše izvesti tako nešto. Zato sam pitao, je li onda ta frizura, ako se pripremi i šminka za taj model, odnosno za tu odrednu kombinaciju, ako se promeni, onda može... To uglavnom nije problem kad je isti dizajner u pitanju. Sad već kad se menja dizajner, to je onda veći problem. Aha. Eto, malo da se uputimo ove modne detalje, nisam to... Ali je izvodljivo, sve je izvodljivo. Sve je izvodljivo. Sanjice, bi prošetala nekad neki model nešto? Zašto da ne? Daćemo sljedeći put. Ovo je nas. Dođemo... Ali ja sam niska. Nema veze. Platforme, šta ti je? Daćemo ove štikle male što stiješ. Da. Ali se rekao većom štiklom. A 37,8, tako da mislim da dobro, što je lako. Daćemo 36. Ja sam 90 gore, 90 dole, ovdje sam 65. Ja sam mislim da ćeš godište da kažeš, ja kao kao da kažeš. Ne, ja sam 93. Samo struk, da, samo struk trebam da... Ali to kad si sa nekim gorsetom, onako, to je već... E, majke, to žene... Tad nećeš disati, tad nećeš čuti. Možda mi trebali mi gorset neki u nas. Gorset za leto? Ja ću gorset za leto. Ne, treba ti tamo. Sve što se mene... Steznik. Kako mi Suzana jedva upao gorset. Stezni, hit. Kad smo kod tih korseta, evo, mene to baš sad interes, iskreno, koliko, dok to ide da se trpi, vidio sam da se to stegne onako poprilično. I moja sestra radila ranije reviju, mislim, kao šminke i to, kaže, Bože me saču, ne bi nosila ne korset nikad. Jel to dok te ide? Pa, od prilik. Ja sam sad, kad sam radila za Amerika, za francuskog dizajnera na Srbija Fashion Weeku, on ima te uglavnom haljine sa korsetima. Naravno, ja sam izabrala najtežiji, jer što da ne.
I onda njih troje me zakopčavalo u tom korsetu, mada je njemu to bilo lagano. On je navikao da zakopčava modele i svoje korsete je navikao, on me odmah zakopčao, ali tri osobe trebalo kasnije da me zakopčao u to. Bilo ono sam ovo sve vucao. Kao izdrži, udahni sada. Izdrži legendu. Izlazi plava ono na pistu. Strašno. Reci mi, gde si... Da, cirka hodala kao pingvin posle. To bilo je ovako. Da. I gde si sve radila? Šta ti je bilo neko najlepše iskustvo? Pa meni je problem što sam ja sve ono što sam radila, radila sam u Novom Sadu i Beogradu. Sad, trebala sam da idem u Pariz ali nisam mogla zbog posla. Ja sam u Novom Sadu jer sam grenula novi posao i onda nije bilo korektno s moje strane da tražim 4 dana slobodno za tako nešto. Usput i radiš, da, pored moja? Usput radim. Dok sam bila na studijama, tu sam trebala da idem. Indija i Kina, ali nisam sad kad sam završila. Sad planiram možda na zimu, ali dok ćemo vidjeti šta će se biti. Šta bude, bit će, što bi rekla. Daleko je još. Hoćemo još da ponovimo događaje, gdje, šta, kako, kad? Četvrtak, 20 časova, Kalem Bajzak, Novi Sad. Novi Sad? Tako je. Evo, da što stavljam da ćeš ići? Ja idem, kamera da, zakazana, ja vozilo zakazano, tonac, snimatelj zakazani. To! I sad moraš. I na kraju kada dođe kao, ej, znaš. Samo sad mora da se pojavi. Inače, sve je zakazano, samo mora da se pojavi. E, hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala vam. Želim vam svoju sreću u 16. maja. I ja jedva čekam da vam stavim dok prilog, ako se bude pojavio. Molim? Da. Nadamo se da hoće. Da. I ja ću najgrađi da ispanem ovdje. Da, jesi. Ništa, posle gledacije, mi idemo na reklame, na Red Radio, vraćamo se kratko u studio i polako da se odjavimo za danas.